U životu, ali i u svetu sporta imamo najbolje. Imamo šampione, imamo epizodiste, ali imamo i ljude iz senke. One prosto bez kojih taj uspeh ne bi bio moguć. Ja sam Milan Bošković, ovo je moj ugao, a veliko mi zadovoljstvo što u prvom izdanju, premijernom ove emisije, mogu da ugostim čoveka koji ima, pa, više od 10, manje od 20 Grand Slam titula, stali smo negde na 15. Miljana Manović, kum Novaka Đokovića, fizioterapeut, po profesiji, vrlo uspešan čovek, ali ovo kada sam te sada najavio, da li ti smeta negde ta identifikacija prosto sa uspesima Đokovića, jer negde te svi znaju kao Noletovog bliskog prijatelja i čoveka iz boksa? Pa, pre svega hvala na pozivu. A što se tiče tvog pitanja, pa ne smeta mi, ne mogu da kažem da mi smeta, jer sa jedne strane ja sam posvetio ovaj deo svoga života, koliko sam sa njim, posvetio sam koliko njemu i njegovom životu, jer svi mi živimo njegov život, živimo njegov san, a istovremeno uz taj njegov život i njegov san, ja živim svoj život i svoj san, tako da sa jedne strane naši snovi su se ukrstili, isprepletali su se tako da zajedno rastemo, on raste sa nama, mi rastemo sa njim, tako da ta neka komparacija da li mi smeta, da ili ne, ili pitanje, ne. Ne, čak šta više prija. Retko ti ima u medijima i, kažem, privilegije uopšte što si došao ovde i moj si gost. Ajde krenemo negde sa tvojim životom, tvojim uglom sagledavanja čitave tvoje životne priče. Dakle, ti si iz skromne porodice u Hrvatskoj, odrastao si tamo, eto, čitajući, pripremajući se za ovaj intervju, imao si neke svoje snove, a završio si upravo ispunjavajući snove miliona ljudi. Da li si sebe uopšte video kao fizioterapeut i uopšte u medicini? Jako čudna priča, ratno vreme, Knin, 90. godine, treba da upišem srednju školu, otac na frontu, već to kako je bivali, kako svi su manje više vršili tu neku svoju dužnost prema državi. Tako i moj otac. Sebe nikada u medicini nisam video. Čak šta više, dobio sam upitnik šta želim da upišem u srednjoj školi. Elektrotehnika, gimnazija i na treće mjesto stavlja medicinska škola. U medicinsku školu upisujem zato što mi je društvo, veći deo društva otišao u istu. Srednju medicinsku krećem, jedan običan dan, tata posle, ne znam, 2 ili 3 godine, tata kaže, slušaj, ideš za Beograd. Zašto za Beograd? Kao, završena je priča, ideš za Beograd. Kao ja sam sve završio. Sa koliko godina prekinuo? 93. znači to je bilo sa 16 godina. Drugim rečima, ti si tada imao negde izbor iz perspektive ljudi koji su tamo živjeli front za godinu ili dve da se nastavilo ili medicinska škola. Da, to je definitivno bilo nešto što je visilo u vazduhu, mislim. Ono, Knin je bio često pod vazdušnom opasnošću, često je bilo, ajde da kažem, i često su bila ta neka i bombardovanja i sve to. Nisam imao izbor. Realno gledajući nisam imao izbor. Otac je veliki autoritet i istovremeno njegovo je bilo, ne želim da razmišljam dok sam ja na frontu, mislim o svojoj glavi, ne želim da razmišljam o tvojoj. Jednostavno ideš za Beograd. Sa kninskom bolnicom, kliničkim centrom u Kninu je dogovoreno da mi oni budu sponzori, da budem njihov stipendista i po povratku, ne znam, posle srednje škole ili šta god ja radio posle iste, da se vratim u Knin i da nastavim svoj posao, život, da nastavim dole. Upisujem srednju medicinsku, u stvari srednju fizioterapeutsku u Deligradskoj, 93. 94. 94. 95. Upisujem višu fizioterapeutsku u Zemunu, bez obzira što mi je želja bila kardiohirurgija. Zašto kardiohirurgija, ne znam. Pričat ćemo o tome kasnije. Zašto kardiohirurgija, ne znam, ali zbog društva sam opet otišao na višu fizioterapeutsku, a sve ostalo je nekako sudbinski. I ulaziš u svet sporta? Ulazim u svet sporta, sasvim običan poziv od drugarice, telefonski poziv, jul, tražim posao da bi odradio nešto sezonski da bi otišao na more. Telefonski poziv koji u principu promenio ceo moj život. Sudbinski me predodredio negde. Drugarica Snežana Vračar. Poziv, ćao, hoćeš da radiš u Zvezdi.
spusti me iz slušalica, ona zove ponovo. E, ozbiljno te pitam, hoćeš da radiš u Zvezdi? Tada ne znajući, iz Knina sam, Zvezda za nas je apsolutno sve, čak jedna prečka ili stativa, ne znam, posle ona završila je, da, završila je u Kninu. Ajde da se javim na poziv, ajde da odem na razgovor i krećem sa košarkaškim klubom. Prvim timom Zvezde, idem sa njima na pripreme Andora i posle toga bio sam do 2001. Ostao u sportu. I onda se desi Novak. I onda se desi Novak, da. U nekom momentu. Novak se desio 2007. godine jer je tada Zimonjić, radio sam istovremeno i na Gemaxu, tenis klubu Gemax, paralelno sa Zvezdom, sa košarkaškim klubom. Zimonjić je dolazio sa svojih turnira u klub gde sam radio, dolazio je na oporavke, provodili smo neko vreme zajedno, jedno lepo prijateljstvo, lepo druženje. Njegov poziv sa US Opena, sećam se, čini mi se da je Novak igrao da li beše polufinale ili finale je trebao da igra sa Federerom. Nisam siguran, 2007. I jednostavno pitanje, možda u mom tom trenutku još jednostavniji odgovor. Pošto Novaka sam znao sa Gemaxa kao i njegovog oca, često su bili tamo, trenirali, da li sam spreman da pratim Novaka u nekom određenom periodu, naravno ako pronađemo zajednički jezik, odgovor je bio da i evo posle od 2007. do... Dobru odluku si dao. Pa, nije loš. Generalno odluke koje su se dešavale su bile prave. Životne. Životne, da. Da, čak i o toj kardiohirurgiji ćemo pričati kasnije, da. Ali taj instinkt koji imaš za donošenje odluka ti je pomogao i u poslu i u životu u svakom pogledu. Pa, može tako. Može tako. 2007. evo sad je 2020. Dakle, 13 godina si u toj priči sa kraćim pauzama. Nije li taj život težak za svakog, bez obzira na fantastične rezultate, ali su velike odricanje. Mislim, sad ovo jeste možda neko uopšteno pitanje, ali ljudi nekako gledaju sve vas kao kroz uspeh. Gledaju vas kroz titule od Novaka preko celog tima, ali nisu svesni koliko se vi odričete stvari u životu. I vi s tima, na kraju kraja. Da. Pa kao što sam rekao na početku, kroz Novaka i njegov san, mi smo živeli i živimo njegov život, njegov san, a istovremeno živimo naš život, naš san, radimo sa najboljim na svetu, on je uradio sve i radi sve da bude najbolji u svetu i da ostvari sebe na način kako je sebe ostvario. Tako da svi ti njegovi uspjesi su istovremeno i naši uspjesi i istovremeno iste živimo i doživljavamo na način kako ih on doživljava. A da je lako, ne mogu da kažem da jeste. Ja sam krenuo 2007. i do jedna godina, unutar jedne godine, obaveze tenisera su otprilike 38-40 nedelja. To je 38 nedelja, što putovanja, što priprema, gde god da su, nebitno koje mesto vi odredili kao bazu, da li je to Monako, da li je to, ne znam, Španija, da li je to, u krajnjem slučaju nije ni bitno, ali to je nekih 38-40 nedelja. Tako da ste u tom nekom periodu van zemlje, u tom periodu ste odvojeni od porodice, jer ja sam svoju porodicu, oženio sam se 2009. Prvo dete sam dobio 2010. i istovremeno imam tri ćerkice, 2010, 2013, 2015. Ne vole tenis? Vole da gledaju tenis. Vole da gledaju tenis, pokazuju afinitet i ambiciju prema tenisu da igraju. E sada, vidjet ćemo. Što se tiče toga, da li će iste da... Mislim da ću u jednom trenutku da ih uputim da znaju da igraju. Odnosno da nauče da igraju tenise sada. Ako neka od njih pokaže neki afinitet ili talenat ka istom, ne znam. Svestan si da te u mnogim onim ključnim mečima, pogotovo u toj fazi negde od 2009. do 2015. ajde, mnogi poistovećuju sa preokretima koji su se dešavali kad ti siđeš iz boksa i doneseš neke razne flaše sa raznim bojama i svi se uvijek pitaju šta to Miljana Manović mućka? Magic. Koja je to magija? Je li to magija ili nije? Pa u principu magije nema. Magije nema, to su male stvari koje u tim datim trenucima, ne mogu da kažem da mogu da preokrenu
tok meča, jer i ne stavljam sada ovdje afinitet na Novaka, ali jednostavno i u stvari akcenat ne stavljam na Novaka, ali on je taj koji okreće mečeve. Ovo su samo stvari koje, odnosno napici, suplementi koji u datim trenucima pomažu njemu da ne uđe u, ne znam, da ne uđe u grčeve, da mu podignu nivo energije, da, naravno, to je već sada duži niz godina, radimo na tome, na prepoznavanju kada šta treba da se obezbedi njemu na terenu, naravno. Pre meča spremaju se svi napici koji su njemu potrebni, priprema pred meč je isto tako jako važna, tako da u principu nema neke velike magije, ali jednostavno to što mu se odnosi na teren, na klupu je, kako da kažem, nešto što u datom trenutku može da predupredi grča. Ali magija Australije 2012. To mnogi kažu, kako ste to izvukli svi zajedno. Naravno, on pre svih, Mari, skoro 6 sati, Nadal, najduže Grand Slam finale u istoriji. 408 sati je bilo razmaka, koji toliko, a 12 sati na terenu. Kako to ljudski organizam uopšte, i ne samo vremenski, nego gledajući kvalitet tih mečeva i način na koji su se igrali mečevi, kako se to iznese? Neću apostrofirati, a opet kažem, to je on. Jednostavno, rivalitet između njega i Endija, isto su godište, taj rivalitet postoji već možda duži niz godina. Polufinale, jedan drugoga su gurali. I naravno, kapital je veliki ulazak u finale još jednog Grand Slema. Fizički mnogo zahtjevno i za jednog i za drugog, ali Novak u tom periodu baš fizički bio jako spreman, dobro odrađene pripreme, ušao je u tu Australiju dobro fizički spreman, tako i da taj sam meč sa Rafom je bio njihov rivalitet isto već tada koji je krenuo da se razvija poprilično. On je podigao samo mentalnu lestvicu, a istovremeno kako su gurali jedan drugoga mentalno, tako su i fizički jedan drugoga gurali, što se vidjelo na kraju meča. Ne znam da su morali da sednu, da su morali da se naslone na mrežu. Antologijski prosto. Da, antologijski meč. Period između, mnogo zahtjevan u smislu oporavka. Ne znam koliko je bilo vremena između jednog i drugog meča, ne mogu da procjenim, ali mnogo vremena smo proveli u smislu oporavka. Koliko ste vi mijenjali u vašem radu? Ne persiram ti, nego pričam sve u kontekstu tima, jer ja vas gledam kao tim, pretpostavljam i vi sami sebe na kraju krajeva, jer jedni bez drugih ne možete. Koliko ste vi se prilagođavali, koliko je sve to počelo te 2009. i sa promjenom ishrane, onda ste, pretpostavljam i da si ti sam morao negde da se prilagođavaš tome kada su i vežbe u pitanju i sve ostalo što Novak od vas zahteva. Koji je perfekcionista, to svi vrlo dobro da, znaju. Da, on je, kažem, on je taj koji je menjao, kako je menjao sebe, tako je menjao i nas. Jer istovremeno svaka njegova promjena, bez obzira da li dolazila lično od njega ili dolazila, ne mogu da kažem, od ljudi sa strane ili sugestivno od ljudi sa strane, on je menjajući sebe menjao istovremeno i naš neki pristup, mnogo modifikacija, mnogo promjena, ali baza mora da ostane ista. Baza mora da ostane ista, pristup mora da ostane isti. Pričam sada o ljudima, ajde da kažem, pričam i o Gebhardu koji je bio kondicioni trener, sada je Marko Paniki, o Marijanu koji, evo, svi znaju, manje više svi znaju ko je Marijan, ali pre svega duša od čovjeka. Pre svega duša od čovjeka koji melem za ranu, čovjek pun razumevanja, uvek za dobru reč, za čašicu dobrog razgovora, istovremeno zna kako da motiviše. Ako mogu da stavim sebe u taj paket zajedno sa Marijanom i sa Gigijem, ajde da kažem da smo u tom nekom periodu najviše proveli, najuža moguća porodica. A kako ta porodica funkcioniše pored bočnih udaraca kojih ima sa svih strana? Recimo, ja ne volim da pričam stvarno o ishrani, o suplementima, o načinu na koji Novak Đoković funkcioniše, ali prosto u današnje vreme vi ne možete ostati imuni na sve to. Ni ti u svom delu posla, ni kondicioni, ni pre svih Novak Đoković. Kako se vi branite od toga gde čitate svaki dan, a on je izgubio zbog toga što ne radi to, to, to i to?
Da li dovodite nekada svoje znanje i sve ostalo u pitanje, kao što čekaj, možda stvarno grešim? Pa, nauka napreduje. Ajde da kažem da krenemo od toga. Nauka napreduje. Mnogo je filtera, mnogo stvari pokušavamo da isfiltriramo i pokušavamo da ono što nam se čini, ono što nam se čini dobro, da bude njemu pristupačno, da na neki način kažemo, ovo stvarno može da bude dobro, pa sve je vredno probe, testiranja. Sada, jedan, ajde da kažem, možda jedan napitak ti jedan dan odgovara, drugi dan ti ne odgovara, da li ti odgovara ukus, danas je pomoranđa, sutra je limun, da li ti odgovara hrana, da li ti odgovara ukus hrane, da li, evo, Novak već duže niz godina ne jede meso. I opet ima iste rezultate. Ok, izgubio je neku mišićnu masu, ali rezultati su isti. Tako da ne može niko da kaže da je meso neophodno u ishrani. Ali svi su stručnjaci. Ali svi su stručnjaci. Ja kažem ponovo, ne mogu da branim stav, ne mogu da budem protiv toga stava. Jednostavno, on je probao. Odgovara mu. Rezultati to potvrđuju, tako da niko ne može da kaže, konkretno njemu ne može da kaže, kao slušaj, meso je zdravo ili nije zdravo. Ja nisam taj koji može da sudi, tako da jednostavno, dok god je njemu dobro, dobro je i meni, odnosno dobro je i nama. Ja kažem ponovo, rezultati, a kada rezultati, ako su isti merilo uspeha, onda, naravno, sledi analiza. Koliko je tebi kao kumu negde tu malo teže da balansiraš ili da kažeš, a da se ne zameriš u nekim situacijama? Pa oni i ja smo imali i imamo uvek otvorene razgovore, jer jedino tako možemo i da funkcionišemo. On se poverava meni, ja se poveravam njemu i sve je sa te neke strane dobronamjerno i iskreno. Nekada, ni mi sami ne volimo nekada da čujemo, pa taman bila, ne volimo da čujemo neke stvari. On voli sve da čuje. U tome i jeste stvar što on voli ne samo ono što ja da želim da mu kažem, po pitanju bilo kakve procene, po pitanju bilo kakve situacije i odluke, on je u stanju da pita ne jednu osobu, nego 5, 6, 7, 10 osoba da pita istovremeno, da donese sud i da seče. On ne meri 3 puta i seče jedan put, nego meri 10 puta i seče jedan put. E sada, čak i taj put kada seče, da li je to logično za mene, da ili ne, on je sekao, on je odlučio, jer znam da je dobru odluku doneo. Kakvu god odluku da donosi, dobro je izvaže. To znam sigurno da jako dobro važe sada. Da li si ti godinama uspeo malo da se stabilizuješ u tom boksu gde si uvek bio prvi među jednakima, ali ipak prvi kad je navijanje u pitanju? I nekako ja kažem, tebe ljudi znaju i kao fizija, ali te znaju i po tome kad ustaneš i drekneš, da je to ono što će pozitivno uticati. Pa unosim se mnogo. Misliš i previše, gledajući neke stvari koje su se desile u životu kasnije? Da, ne mogu da... Nije pitanje kontrole. Naravno, u tenisu su trenuci takvi da jednostavno moraš da budeš ili miran ili da pokažeš uzbuđenje. Uzbuđenje je naravno non-stop. Ja svoj karakter ne mogu da menjam i moj karakter je jednostavno, sa jedne strane, profesionalno predodređen, jer gledam Novaka i kroz svoj posao, da li sam ga uspješno odradio, da ili ne. Sa druge strane, svaki meč je za nas, ne mogu da kažem ono, bila bi floskula da kažem, je povratna karta. Vraćamo se da li ideš dalje, da ili ne, a istovremeno je merilo uspeha. Merilo uspeha, ono što smo nas trojica uradili, četvorica ili ceo tim oko Novaka, a njegov performans na terenu je samo to nešto što je pretočeno kroz njegov performans. Ja sam trošio se mnogo, trošim se mnogo. U posljednje vreme mislim da sam malo, ajde da kažem, malo više da sam... Dobri, ne bi imao si ozbiljnih zdravstvenih problema i to je ono čemu smo i rekli, intuicija koja te odvela u bolnicu, gde si opet imao situaciju koju si imao i gde si se, hvala Bogu, izvukao, ali uticalo je, pretpostavljam, sve to na tebe.
dugi niz, ne bi to vezao samo za tenis, naravno, pričam ceo život. Ceo život te neke situacije, pretpostavljam da su uticale na to šta mi se desilo, kako svako od nas pojedinačno reaguje na stres. Ja mislim da sam dobro reagovao na isti. Ja lično mislim da sam dobro reagovao. Na stres ili na probleme sa srcem? Na stres da sam dobro reagovao, ali opet moj profil ličnosti je takav da mogu mnogo da trpim. Nažalost nisam znao da kanališem. Te bi pozdravila svaka žena odmah da ti kažem kad baš mogu da trpiš. Kanalisao jesam stres, bio sam u fazonu da slažem ciglu, cigla, cigla na ciglu, cigla na ciglu i da samo progutam, ne pokazujući da sam pod pritiskom. Ne znam, imam 43 godine, verovatno sve se to negde nataložilo i rezultiralo je sa problemom sa koji sam imao. Tako. I onda Nole pogodi linijskog sudiju u Njujorku i kako prosto taj stres smanjiti, jer znam vrlo dobro da je to jedna titula koja je, ne mogu kažem očekivana, ali koja se ciljala vrlo ozbiljno u situaciji gde on stvarno ima još nekoliko godina da postane izvanično najbolji svih vremena, što je opet prirodno njegov cilj i beton je njegova omiljena podloga, onda se to desi. Mislim, vi ste bili svi povezani u tom trenutku i s tima, kako ste reagovali? Ogromno iznenađenje. Mislim, znali ste, nažalost, da je to u momentu kad se po pravilima... Da, po pravilima je tako. Mislim da nije imao niti jednu olakšavajuću okolnost. Mislim da nije imao, ne znam šta piše u toj knjizi, ali znam da... Kažu da knjiga kaže dva pravila. Jedno je opomena, drugo je diskvalifikacija. Pet minuta pre toga imao je loptu koju je ošamario. Da je dobio tada upozorenje, možda ne bi uradio. Možda ne bi. Ne znam. Ali opet je bilo... Koliko bi lakše dočekali Roland Garros sada da se završi US Open na način na koji ste svi očekivali? 100% lakše. Ali opet, znajući njega, Novak, nebitno da li je turnir 250, 500, 1000 ili Grand Slam, ne postoji neka velika kod njega. Mislim, pričamo o njegovom karakteru i onoliko koliko ga poznajem. Ne postoji, prima svakom turniru prilazi maksimalno ozbiljno, tako da nema je, ne znam, idem na ovaj pa da vidim šta ću da uradim. Da je osvojio US Open, Grand Slam više, približio bi se... Ajde, ne znam. Na dve. Približio bi se na dve. Sada, u odnosu na njegovo zdravstveno stanje, mislim da... Fizičko stanje, zdravstveno stanje Novaka, mislim da je još godina ispred njega, tako da... Da li će to biti ova sljedeća godina za dve ili za tri, mislim da to nije važno. Naravno, bilo bi okej, ne mogu ni to da kažem, da se desi ranije, ali... Da ranije sustigne, prestigne Federera ili da stavi tih 20 ili 21 u kućicu ili kako god. Svi pričaju sada o tome, o baranju rekorda. Da li će isti da obori? Verujem da hoće. U kom periodu ne znam. A teorije zavere, o kojima se toliko ovde priča, mislim da smo mi narod, ja mislim, specifičan i jedinstven po tome u svetu, koliko smo opterećeni teorijima zavere. Da li zaista, ne da znaš i osjećaš, nego tvoj utisak, toliko si dugo na ATP turu i svuda, da Novak nema tretman koji zaslužuje? Stvari s polja izgledaju stvarno tako. U pojedinim situacijama izgledaju stvarno tako da ne zaslužuje tretman. On je definitivno sa moje viđenje. Definitivno sve što radi u korist tenisa, u smislu promocije tenisa, fair play igrač, apsolutno sve radi, da kažem, ispravno. Čak isto tako osporava na ovaj Adria Tour. I o tome ćemo, s obzirom da si jedini iz tima koji na kraju, čini mi se, nije zaradio koronu, pa ima nešto u tebi, definitivno. Ne znam šta, hoće me srce, ali... Nećete baš srce u nekim momentima, ali si dobar na koronu, otporan si. Možda,
Nema tretman. Nema tretman koji bi zaslužio. U stvari, koji zaslužuje. Koji zaslužuje. U nekim situacijama je to, ne mogu sada da prolazim kroz iste, ali mislim da nema tretman koji zaslužuje. Ne bi apostrofirao da li su to... Mnogo ga šibaju kroz medije. Ne bi opet, da kažem, da pominjem medijske kuće i u stvari sa kojih strana vetar duva u smislu otrovnih strelica koje su upućene ka njemu bile opravdane ili neopravdane. Definitivno su neopravdane. Doći ćemo na to i po pitanju Adria Tura. Jedna normalna želja da se pokrene tenis, da se desi nešto lepo. Iskorišteno je na način da ga diskredituju, naravno. Da ga diskredituju, da ga razapnu, da ne zna već šta. Možda čak i da kažem da obrišu pod sa njim. Nije gledano sa druge strane, nije gledano sa dobronamerne strane. Ne znam šta da kažem. Tretman definitivno ne zaslužuje ovakav tretman koji ima. Definitivno. Mislim, stojim iza toga. Ne bi da prolazim kroz neke stvari koje, eto, ja kažem, mi znamo, tim zna, ali teorije zavere... To da je žena namerno pala, da je iscenirala i tako dalje, mislim... Znate kako, u Americi na jednog stanovnika ima i jedan, ne znam, i advokat. Naravno. Možda je najbolje ružno reći, ali da ti se desi nešto loše da bi keširao ili kako god. Da li je stvarno pogođena, ovaj novi snimak pokazuje prvo da je pogođena u rame, da se lopta odbila u pravcu vrata. Da li je nju to zabolilo, jeste ili nije... Ne znam, ona najbolje zna. Ali negdje je najbolje, ja kažem, ajde, kao što sam gostovao na jednoj televiziji i možda taj stav dugoročno ima nekog smisla, dobro je da se na tome završilo. Dobro je da se na tome završilo. Nadam se da se tako i u vašem timu gleda, bez obzira na taj 18. koji je izgubljen uz ogroman trud koji je uložen, ali mogla bude i gore. Mogla je naravno i bolje da je ta lopta završila 5 cm dalje, dole, gore, bilo gde, ali... Složit ćeš se, mogla je završiti u predelu lice ili... Mogla je da završi u predelu lica, mogla je da završi u predelu oka, mogla je da nanese neku ozbiljniju povredu. On je izveo zaključak, Novak je izveo zaključak iz toga, mislim, podvukao je liniju, ok, desilo mi se to što mi se desilo. Definitivno ću izvući pouku izlači pouku iz svega toga i iz svake loše situacije on izlazi još jači. Kaži mi, čekate Roland Garros za koju nedelju, u kontaktu si naravno i sa Novakom i ceo tim, vrlo je specifična stvar nova godina u svakom pogledu i za vas, ne samo za vrhunske igrače. Hajde malo da počnemo o toj koroni, kako ste vi funkcionisali u tom periodu? Pa prvi kontakt, konkretno sve je bilo suspendovano. Suspendovani su tenis turniri, suspendovani su bili treninzi, sve je bilo pod jednim velikim upitnikom. Ponašanja na terenu, pa kako su se mere ukidale ili postajale manje striktne, nakon su se igrači vraćali na trening, u smislu isto tako pristupa fitness centrima, jer je to kombinovani rad, tenis, kondicija, tako su se otvarale mogućnosti isto tako i za to nešto lepo što je trebalo da se desi i što se desilo konkretno, ne znam, u Beogradu. Trebalo je da bude nastavljeno i bilo u Zadru, pa Banja Luka, Sarajevo. Nažalost, desilo se to što se desilo. Da li je postojala verovatnoća da se desi? Da. A da neko bude zaražen, ali odnosno da neko bude inficiran sa virusom. Dobra namjera postojala jeste. Kad vam se to desilo, ajde sad već kad si se naveo na tu temu, kad vam se to desilo u Zadru, generalno ti si ostao tamo, da, pošto si iz tih krajeva dosta dugo, ali to je bila još jedan udarac za sve vas. Realno, mislim, pričamo sada i za Novaka u tom zdravstvenom smislu, da, prvenstveno, ali opet sad kao vraćaš se 3 koraka unazad, spremio si se dobro, spremaš se dalje i opet krećeš iz početka. Mislim, sad evo ovo se US Open, opet kreće se negdje iz početka. Mislim, nije jednostavno. Veliki šok za sve nas. Veliki šok za sve nas u Zadru.
spremali smo se, bili smo u kolima, konkretno Novak i ja i vozač, idemo na finalni meč. Ne znam, 7:20, pola 8, idemo na finalni meč i stiže nam poruka da je Dimitrov pozitivan. Šok. Definitivno šok. Pritom, ja lično sam radio sa zamoljeno strane njega i pošto nije došao sa svojim terapeutom, imao je problem sa laktom, ako mogu da mu pomognem 2-3 dana, u smislu nekog tretmana i nešto. Znači, on pozitivan, prva slika koja mi prolazi kroz glavu, ok, ako je on pozitivan, čiste. Bio si u kontaktu, da, realno. Svi smo, zajedno smo koristili smo lounge, isti lounge, jesmo svi testirani, u dolasku u Beograd, isti ti igrači su testirani, pritom negativni, jer je to bio i u stvari preduslov da dođu i da, jedan od preduslova da, veliki šok i pritom i određena grupa ljudi koja je bila u kontaktu direktno sa svima njima, u tom trenutku jedina moguća stvar je bila karantin. Odnosno, stavljeni jesmo u karantinu hotelu u kojem jesmo, 14 dana nego izolacije. Bez kontakta sa ljudima, izolacione sobe, kako god da se zovu. Režim ispostavljanja hrane, odnosno dostavljanja hrane, ograničeno kretanje koje je u stvari samo orijentisano na sobe u kojima smo bili. I to je to, testiranje. Tri puta smo testirani u roku tih 15 ili 16 dana. I veliki korak nazad. Veliki korak nazad pre svega za običnoga čoveka koji je suočen sa koronom, da li sa lakšim ili sa težim simptomima. Naravno. Svi sa srednjim simptomima i težim simptomima su završavali konkretno u bolnici. Sa lakšim simptomima bilo je drugačije. Ali za sportiste, kažem konkretno za sportiste, jako teško jer oni moraju da tempiraju svoju formu, da krenu sa treninzima, da tempiraju svoju formu, da je dovedu do određenog nivoa da bi uopšte stali na teren i bili u mogućnosti da igraju meč. Sam taj prvi meč pokazuje i njima na kom su nivou, da li trebaju da pojačaju tempo, da smanjuju tempo, kako god. Ovo je veliki udarac bio za njih i pritom niko još, odnosno pretpostavlja se da korona ostavlja, ne znam, tragove, posljedice na plućima, jetra, bubrezi. Pa i srce na kraju krajeva. I srce na kraju krajeva, primjer, nažalost, ođova, da i... Ali hvala Bogu, svi oni su se vratili, konkretno ta ekipa koja je učestvovala na Adria Touru, svi su se vratili. I tenis se vratio, što je jednako bitno. Vratio, sad polako o ovoj svakodnevnici privodimo kraju, pa ću još nekoliko onako ličnih pitanja za kraj. US Open je završen. Ono što mnogi ne znaju jeste kako je to funkcionisalo tamo. Koliko je teško biti u tom takozvanom bablu u kojem je Novak je srećom mogao da bude van njega na neki način, ali koliko to utiče na psihu, negde i taj potez i sve to što se desilo, pa i oni su kao u kući velikog brata na neki način, izolovani sa dvojicom ljudi iz tima, to sve čeka i u Parizu tebe i sve ostalo. Da li si ti spreman na to? Da ćeš biti u hotelu dve nedelje i eventualno u kompleksu, to je to. U nesreći sreća konkretno za mene. U nesreći sreća za mene što sam prošao kroz to pa da kažem ajde, možda mogu da znam šta da očekujem u odnosu na Zadar. U Zadru sam konkretno bio samo u hotelu i limitirano ovde. Što se tiče priče iz Amerike US Opena i po onome što čujemo šta će biti na Roland Garrosu, relacija je tenis tereni, hotel, tenis tereni, nemogućnost odlaska u grad, nemogućnost da prošetate, nemogućnost da izađete van hotela, čak se pomenje i priča da se ne izađe iz sobe. Dobro, ako čovjek ne igra PlayStation, a mislim da Nole ne igra PlayStation, šta radi čovjek? Verujem da su knjige, TV... Znam da su Zverev i tim, kad su bili ovdje tražili PlayStation gore na kompleksu da bi igrali, i ajde kao ubiješ neko vrijeme. Jako teško. Pričam o sebi, kako sam ja to doživio. Jako teško. Jako teško. Tri dana... Koji su utisci iz Njujorka? Imao si ih sigurno? Utisci iz Njujorka od igrača koji su bili u bablu. Ni oni sami nisu hteli, verovatno zbog medija, da izađu napolje sa ličnim impresijama i sa utiscima kako su sve to doživjeli. A verujem da mi se krećemo celu godinu. To su putovanja, to su menjanja mesta. Znači, navikli smo na jedan određeni ritam.
taj ritam negde mora i da se razbije posle popodnevnog treninga. Normalno je da odeš ne u hotel, u hotelu da večeraš, ali normalno je da odeš da prošetaš, normalno je da odeš. A što ti kažeš, vi se jedni drugima smučite, što je prirodno, mislim. To je sve normalno. To je sve normalno. Želiš da vidiš nešto drugo, želiš da promeniš atmosferu, želiš da odgledaš film, da odeš negde na koncert, da odeš u pozorište, da šta god. U ovom trenutku neko ti je to zabranio i zaključao te u sobu. Ako je to cena da se tenis nastavi i da se sa tenisom nastavi, velika većina igrača je to prihvatila. Prvi put suočeni sa tim, neki su to doživjeli teško, a verujem da su svi doživjeli teško. Neki su se sa tim borili lakše, neki teže. Nekolicina igrača je, čak i pored toga, Babla, ne znam, Benoit Paire je bio pozitivan, gde je došao u kontakt, sa tim je došao u kontakt, pa skoro svi francuski igrači su bili, da. Primjer Manarina, da li će da igra meč, neće, Kristina Mladenović. Ta neka frustracija je morala negde da izađe napolje. Da li će biti posle, mislim, US Open je završen pre dva dana, slijedi Roland Garros, da li će biti komentara u javnosti od istih ovih igrača koji učestvuju, verujem da hoće, u smislu doživljaja i karantina i svih tih mera, mislim da će biti puno više, radeš, da ćemo znati. Ali se raduješ, definitivno, mislim, s obzirom da nije bilo te vrste posla dugo i na kraju krajeva. Pa evo, kada se sagleda cijela godina, bio je Australija, Dubai, Amerika, u stvari, mi smo trebali da, na dan kada smo trebali da iz Los Angelesa idemo za Indian Wells, proglašena je, taj dan smo trebali da, mislim da je beše utorak ili sreda, tako nešto, taj dan je proglašena pandemija, sve je stalo. I prvi turnir, Adria Tour, povratak tenisa, zvanično ATP turnir Cincinnati, tako da. Dobro, bila je perioda kad si bio bez posla, to je ta 2017. kada ste se rastali i dan danas ostaje enigma mnogima. Zašto? Kako? I ne mogu mnogi da shvate da je to prosto normalno se desilo, da ljudi mogu da, ajde kažem, raskinu i da nema teških reči i da se vrate jedni drugima. Mislim, u toj celoj priči svi su opet ta teorija zavere, svađe, nesporazumi i tako dalje. Vi niste nikada pričali o tome i prosto niste imali izgleda o čemu ni da pričate. Ne. Znači, 2017. Monako, rastali smo se kao toliko normalno da. Da je normalno i da ste se vratili. Da je normalno i da smo se vratili. Novak nikome od nas nije, ne mogu da kažem, nije zatvorio vrata, ali ajde, ako mogu da upotrebim i taj izraz, nije zatvorio vrata, nego jednostavno je bio trenutak takav da mučila ga je ta povreda lakta koju je kasnije operativno rešavao. Ušao je u takav period, ajde da kažem, života, možda generalno, gde mu je trebao trenutak da sagleda stvari drugačije van tenisa. Znači da se izmakne malo van tenisa i da vidi da ponovo posloži stvari na način kako ih je posložio. Jer jednostavno i život je mozaik. Naravno. I život je mozaik, tako da isti taj konkretno i kod njega je tenis, privatan život, profesionalan, porodica, klinci, moraš da se izmakneš malo sa strane i mora da se odmakneš od ljudi sa kojima si okružen da vidiš da li je stvarno realnost takva kakvim je ti vidiš sa svojim očima. Mi smo bili uz njega, teto da kažem, u tom periodu već 10 godina, pa možda i da kažem, možda je hteo da vidi da li je realnost stvarno onakva kako mu mi predstavljamo sa te neke naše strane. Normalno, stvarno normalno, toliko, bez iti jedne ružne reči, prihvatili smo toliko normalno da je trebalo kako njemu, tako i nama je trebao taj neki odmor, par mjeseci. Marijan i Gigi su se vratili, da li beše, 2018. 2018. mart, april. Ti si kasnio zbog saradnje sa Raonićem. Da, ja sam zbog saradnje sa Milošem. Ti si razmišljao tada, izvini, preskačem pitanje, da uopšte se ne bojiš više time da izađeš iz teniskog sveta i ATP-a uopšte. Rekao sam više nikada tenis. S obzirom da imaš porodicu i tri čerkice i da su one bile, sad,
koliko ima, najstari ima 10 godina sada, da. Znači 2017. 7 godina da. I da praktično svog oca više gleda na televiziji nego u kući. Da. Pa ja sam u jednom trenutku sa Marijanom, isto tako je bila 2017. šetnja, ne mogu se setiti ni gde smo bili. Mislim da je bio Pariz i ušli smo u normalna neka priča. Šta misliš kao koliko smo mi vremena proveli van? Postavili smo pitanje jedno drugo. Šta misliš koliko smo vremena proveli van zemlje? Konkretno van Srbije. I ušli smo u računicu. Grand Slamovi, u stvari, Australija, Pariz, London. Došli smo do podatka da je u tih 10 godina da smo bili nekih 7-7,5 do možda ajde, par meseci više manje da smo bili van zemlje. Pričamo o 2017. I pritom moja ćerkica ima 7 godina. 7-7,5 godina ja sam bio van zemlje, što znači da možda u toj nekoj, ako bi pravio taj neki matching, da nisam ni bio sa njom, da nisam ni odrastao, bio sam u pravom smislu reći otac na službenom putu. Bio sam posetioc koji je ulazio u kuću i izlazio iz kuće, sa uvek jednu torbu ostavljao, drugu torbu uzimao. Nisam bio u mogućnosti da sagledam život na način kako u periodu pauze, sada konkretno ova korona, bez obzira što je limitirano sve i na neki način i kretanje i svakodnevne aktivnosti, ali proveo sam izvjesno vreme sa porodicom i doživeo sam porodicu na način kako je pre nisam doživljavao. Nažalost, moram tako da kažem, ali nisam bio u mogućnosti da je doživim. Upoznao si ženu. upoznao sam decu. Deca su upoznala tatu na... Ali... Jako, jako teško, ja kažem. To je stvarno... Ali nisi se lomio, se vratim na pitanje, nisi se lomio ili jesi, hoću da izađem iz tenisa kompletno ili ne 2017. kad se to završi? Tih prvih mjesec, dva stvarno sam bio, rekao sam više nikada neću da se vraćam u tenis. Tenis u obimu u kojem sam bio prisutan, tada. Naravno. U kojem sam bio prisutan tada. Naravno, uvijek je prolazila tu negde ideja da i ako se vratim, da to bude, ne znam, 15 ili 20 nedelja, ali što je na kraju, što se na kraju ne desilo, da. Što se na kraju desilo, dva mjeseca posle toga shvatio sam da jednostavno da je tenis postao, da je postao deo mene i deo moga života, tako da naravno uz dogovor sa suprugom, sa porodicom i na način kako da organizujem život na novo, a da odgovara kako meni i istovremeno da mogu da zadovoljim svoje profesionalne zahteve, odnosno zahteve igrača sa kojim sam išao u ovom tom slučaju sa Milošem. Dogovorili smo tih nekih 20 nedelja u tom trenutku, tako da evo me ponovo u tenisu. E, i tu sa Ivaniševićem sarađuješ. Da. Ma, vrlo je specifičan i tvoj život i cijela tvoja životna priča, ali eto, nalaze se dva momka koji su pre nekih 20 godina bili na potpuno različitim stranama, sada na istom mjestu u jednom timu. Gorana sam imao prilike da upoznam i pričam sa njim i pre nekoliko mjeseci u Beogradu. Da li si ti, evo ajde to ne znam i verujem da gledaoci ne znaju, da li si ti negde inicirao i pomogao da i Goran bude sad u timu sa Novakom ili ne? Ja sam Gorana doživeo, mi smo imali, ostvarili smo prvu saradnju, u stvari Gorana znam duži niz godina već, koliko je on na turu, u stvari koliko sam ja na turu, on je mnogo duže, koliko sam ja na turu. Balkanci se druže sa Balkancima, ovi ostali idu Španci sa Špancima, Francuzi sa Francuzima, tako da smo mi uvijek imali tu neku grupu, našu Balkan grupu, gde je uvijek bilo i dobro zezanje i čak i ti mečevi, su samo mečevi, dva profesionalca, mi se družimo i posle toga. Gorana sam doživeo, tada sam ga upoznao, a još bolje kroz rad sa Milošem, doživeo sam ga stvarno kao jednu fenomenalnu dobru personu, dobru osobu. I u sportu sam duži niz godina i delim ljude samo na dobre i na loše. Njega sam doživio kao stvarno kao dobru osobu. Dobru osobu, o teniskim kvalitetima ne mogu da pričam jer je jednostavno i on bio dugo na turu, osvajač Grand Slema, šta god. Ako je osvajanje Grand Slema merilo kvaliteta igrača, onda da pričam o tome da je osvojio, ali persona, fenomenalna osoba. Pozitivna pre svega, neopterećena. Jer to se negdje od vas očekuje, ja stalno skačem, toliko je tema, nemamo ni vremena, u smislu možemo pričamo u nedogled, ali od vas u boksu očekuje da budete pozitivni. To je ono što Novak od vas traži mnogo puta kada se okrene i kada baš nije onako
ni blag prema vama, rekao bih, kada morate da usisate vi te loše vibracije sa terena, ali je li to jedan od razloga što je on u toj priči, ta pozitivnost i naravno njegovi nesumnjivi teniski kvaliteti? Kada je Novak, ako mogu da pričam u njegovo ime, a verujem da se to ne razlikuje, odnosno po čemu je on merio u smislu odluke da Gorana pozove u tim, definitivno je to ulazilo u deo, u listu koja treba, koja treba da se štiklira, jer je pozitivac je van terena i uvijek je zezanje i hajde da kažem, sklopili smo se tako. Super. Stvarno su super, smo sklopili, kliknuli. Sad ćemo da vidimo kako funkcionišete u Parizu kad budete u istom hotelu. Da, sad ćemo da. Dodošli bez Gorana, sada sa Marijanom. Da, sada Marijan, da. Ajde, polako se približamo kraju, sledi Pariz. To je deo tvog posla, naravno neću nam otkrivati detalje, ali koliko je ona situacija sa kraja onog nesrećnog meča sa Karenjom Bustom trenutno goruća, zdravstveno gledano, da li je Nole okej u smislu ramena i svega? Da, da. Super. Super je okej, oporavio se, ništa ozbiljno, već je u Rimu, trenira, sutra je prvi, da, sreda, sutra je prvi meč, tako da sa ove zdravstvene strane razloga za brigu nema, sa teniske strane, naravno, svašta može da se desi. Očekivanje, ajde, mogu da kažem, da se osvoji titula, šta drugo? Ili da se osvoji titula, ili, ali je jako težak prelaz, jako je težak prelaz sa betona na šljaku, nedovoljno vremena za pripremu. On je, eto, u tom nekom, zbog toga nesrećnog događaja na tom meču na US Openu, imao malo više vremena da oseti šljaku i lopte su teže, kretnja je drugačija, mnogo je zahtevnije, drugačiji je oskok lopte, tako da nadam se da po informacijama iz Rima sve u redu, tako da Španci su uveliko već spremaju za Roland Garros, pre svih Nadal. Nadal nije učestvovao na niti jednom od ovih turnira, koliko čujem trenirao u svojoj akademiji, ima naravno terene sa šljakom, ima ove sparing partnere, tako da, a i sam je izjavio, čini mi se, da ne zna, da nije igrao dugo niti jedan pro meč i da ne zna kako će da mu bude, odnosno kako će da se ponaša na terenu. Igra sa Karenom Bustom koji je opet odigrao dobar turnir, ali njima je šljaka, doručak, ručak, večera, tako da, tako da, i koliko je do Rafe, toliko je do Karena, ali ne gledati šta će oni uraditi. Naravno. Ne gledaj šta će oni uraditi, mislim, jednostavno ono, fokus je na Novaka, na naš tim, tako da iz meča u meč, pa ajde sad samo za kraj, stigli smo od tih brzih pitanja. Najteži meč koji si gledao? Wimbledon prošle godine. Ma nije valjda. Wimbledon prošle godine jer jednostavna atmosfera. A Wimbledon 2000, koje već kada je Nole gubio nekoliko finala, Grand Slamova, pa je opet dobio Federer u 5 setova, ako se sećaš. Sećam se i toga, da. Možda i Nole sam kaže jedan od prelomnih momenta u njegovoj karijeri. Da, da. Australija ne. Pa Australija, misliš na taj od 6 sati? Na taj. Fizički zahtevan. Fizički zahtevan za gledanje, ali Australija rezultat, sve lakše u Australiji. Da, u Australiji je sve lakše. U Australiji je sve lakše. Mislim da mi je Wimbledon ovaj. Mislim da mi je Wimbledon ovaj i jer je najslađi. Možda i jest. Ajde da kažem da mi je najslađi. Možda ako bi sada stvarno onako ukratko, za ovo kratko vrijeme mogao da ti odgovorim na to, mislim da je najslađi jer biti na Federerovoj omiljenoj podlozi, na travi, miljenih publike i na način kako je publika bila raspoložena prema Novaku. Dobro, ima to i u Njujorku, ako se ne varam, pre nekoliko godina. Jeste. I tu se meč lomio, ali ne na način da imaš 8 meč lopti. Jasno. Ne na način da imaš 8 meč lopti. Tamo je bila, ne znam, sudijski, Eva Grkinja, ne znam, bila je, da li beše backhand paralela ili ne mogu sada, par nekih njenih dobrih kolova u tom trenutku gdje se meč lomio.
Novakova mentala, jednostavno, njegova glava je ta koja... Njegova glava je ta koja lomi mečeve, stvarno. Ovde je osam meč lopti... A zna da je ušao u glavu Federeru i to je vrlo bitno. I vi to znate. Mislim, vi to osjećate bez obzira na sve... Eto, Australija. Sad kada je dobio Nadal, on izašao i tačno se osjećalo, koliko god to čudno zvučalo posle svega i toliko mečeva koje su odigrali, da jednostavno Nadal izlazi uplašeno. I Nole ga melje. Full respect. Jer jednostavno niti jedan od njih dvojice u ovih zadnjih, ne znam, par godina, 5, 6, 7, 8 godina na Grand Slamu nema pobedu protiv njega. On je fizički toliko dominantan, ne znam da li ni tu reč da upotrebim. Ali Novak jednostavno pomera granice kao da ima, kao da ima u rezervi uvek malo više od njih, a to uvek malo više dodato sa tom mentalnom čvrstinom stvarno napravi tu neku veliku razliku. Ono što sam malo prepomenuo za taj Wimbledon, prošlogodišnji Wimbledon, takva buka, jednostavno gde se osjećalo u vazduhu da žele da izgubiš. Naravno, pa znam. Ne da Roger dobije, ajde, koliko onda dobije, toliko da Novak izgubi. Ali da je to toliko bilo očigledno, pa čak i gospođa, ne znam, koja je ustala i koja... ta slika je meni upečatljiva. I upravo možda zbog svega toga, Amerikanci, New York, show, to jeste. U Americi hrana na terenu, muzika, bučno, Wimbledon je drugačija priča, drugačija atmosfera, kultura gledanja je drugačija. I upravo ta kultura gledanja gde ne očekuješ da to bude toliko izraženo i dominantno da u jednom trenutku imaš utisak da su svi protiv tebe. Osim. Bilo je naših gledalaca, bilo je naših ljudi, dolazila je buka iz našeg boksa. Naelektrisana je publika bila u svakom pogledu i ta energija. I pritom imaš osam meč lopti, a sa druge strane imaš Novaka koji... Realno imaš i Rodžera koji igra fenomenalno. Mislim, kao igra ljudi, fenomenalno. On se našponovo jer zna da nema da. Još mnogo prilike. I pritom imaš Novaka koji ne pokazuje emocije. Novak u 90% slučaja pokazuje emocije. Na ovom meču nije pokazivao emocije jer je ušao u taj neki svoj frame, ušao je taj neki svoj bubble i radio je ono... Zadivljujuće. Evo ja stvarno moram da kažem, zato izdvajam taj meč, posebno Grand Slam, taj. Najteži moment, da li to doživljaš lakat i povredu, ajde ostavimo to, neka budu samo mečevi, poraz koji ti onako baš, koji je vama teško pao, koji niste hteli, možda Mari u US Openu, oni 3-2 ili neki u ranijoj fazi, tim Roland Garros ili kako se zove, Čekinelli što je izgubio da, Roland Garros. Tada nisam bio, u tom periodu nisam bio tamo. Možda Marej, možda Marej, Wimbledon, kada je osvojio prvi... 3-0. Glatkih. Mislim da je, mislim da je u svakom od tih setova Novak imao break prednosti i kao da je nešto čudno tu bilo, gde te stvarno zabolilo. Znači, igrao je vrhunski te godine, nešto čudno. Nešto čudno i nedefinisano onako. Jer jednostavno, to je bio Grand Slam, možda sa iz mog, u stvari pričam samo iz svog ugla, naravno, ne pričam kao tenis stručnjak, ali pričam iz svog ugla i na način kako sam ga ja doživeo je bilo nešto što je on, na neki način je kontrolisao meč. Kažem ponovo, sa breakom prednosti i pritom izgubio je sa 3-0, da u principu nismo uspeli, konkretno ja, nisam uspeo ni da se, ajde da kažemo, pasuljim ili kako god, da je meč tek tako prošao, on osvojio... Meč koji ćeš zaboraviti posle 15 minuta i pitaćeš se šta se desilo. Da, i ono kao jednostavno, da, i tako je bilo. Stvarno kao šta se desilo. Jer je u meču pokazivao svoju dominantnost Novak i onda kao da se nešto čudno desilo. Poslednje pitanje, kako svoj život, na svoj život gledaš posle svega što se tebi lično desilo, gde si shvatio da u deliću sekunde sve to što ste napravili ili napravio, možda nestane. Je li to bio novi početak za tebe? Jesi se opametio? Jel ti supruga kaže, jesi se malo opametio i tako dalje, ili si ostao isti?
Pa morao sam da se menjam, mislim, to... Ja sam teško promeniti čovjeka, mislim, tada sam imao 40 godina, 2017. ajde, ovaj, sada će biti treći rođendan, 22. septembra. Teško je promeniti nešto što si gradio 40 godina, što je usađeno u tebe, što je tvoj karakter, što je tvoja ličnost. Sve ovo sa strane, svi ovi poslovi, svi ovi događaji, sve te neke stresne situacije su jednostavno bile stvari na koje ja nisam mogao da utičem, odnosno bio sam učesnik istih. Tako da morao sam da menjam svoj karakter, koliko sam ga promenio. Mislim da jesam, da sam postao mirniji po pitanju načina kako reagujem na neke stvari, jer mnoge stvari sam doživljavao kao svoj, ajde, lični poraz, a u stvari jednostavno nisam mogao da utičem na njih. I možda su te iste stvari, trošio sam se mnogo na stvari koje... U stvari, na mnogo nisu stvari. Vredne, rekao bih toga. Ne, možda nisu vredne, deo stvari nije bio vredan, ali mnogo sam davao sebe. Dajem se i sada, ali ne u tolikoj meri koliko je to bilo pre. Neke stvari ne zaslužuju. Mislim, ne bih sada... Naravno. Neke stvari ne zaslužuju da se trošim toliko koliko sam se trošio. Verujem da sam na dobrom putu sada. Vreme će pokazati... Dobro izgledaš. Hvala. Slaću ti redovno poruke u Parizu kad budete bili tamo, nadam se, pune dve nedelje u sobi. Pisat ću ti kako, šta se dešava ovde. Ako nas ne zatvore ponovo u Srbiji, pisat ću ti kako izgleda život, normalan život. Ali... Pitanje šta će biti tamo, tako da... A neka budu dve nedelje, eto, u najmanju ruku u Parizu. Da. Mislim, turnirski deo. Jasno. I neka bude da možete da završite i da proslavite to negde. Iz do kraja izolacije. Možda će mi ipak dozvoliti ako se osvoji turnir da odete negde. Ne, ne verujem. Ne verujem, mislim. U odnosu na to kakva je trenutna situacija u Francuskoj, svašta je. Oni su smanjili sa 20.000, su smanjili sada na... Jeste, ali su ipak dozvolili publiku. Dozvolili su publiku, zato kažem, mislim, menja se. Dozvolili, bilo je 20.000, pa 5.000, mislim, ostalo je do Roland Garrosa, ostalo još 10 dana. Mislim, situacija se menja, tako da, ovaj... Ja se nadam da će da bude sa publikom. Pre svega da će turnir da se održi. To je prva stvar. Druga, da će da bude sa publikom. Treća, da će sve da prođe kako treba. Mislim, ovo je još jedan challenge kako za... Novak je prošao kroz to sa timom. U stvari, sa svojim timom je prošao. Deo, mojim timom u New Yorku. Tako da... Ja verujem da će da bude okej. Okay. Kažem, dve nedelje, očekivano, ajde. Voleli bi da ostanemo tamo dve nedelje sad. Ja bih volao da ima što manje posla tamo. To podrazumeva da nema nikakvih povreda, jer je to preduslov da se nešto dobro uradi i sa tvoje i sa njegove strane. I da ti se zahvalim pre svega na... Hvala tebi puno. ...ome. Mislim, mi jesmo prijatelji i svesno sam ovaj početak neke nove priče. Sam tebi izabrao čoveka, kažem, koji je jedan od onih koje svi znaju, a opet ne znaju. Koji se uvek pitaju šta ovaj čovek radi, kako funkcioniš u životu i koliko si, kao što si sam rekao, se i ti odricao svega i koliko si na kraju krajeva je to platio negde na nekom drugom planu, ali ajde da prestanem toliko da te hvalim, još jednom hvala srce puno. Si i u Parizu uživajte koliko je gotovo moguće. Hvala puno. Hvala na vremenu, hvala na pozivu. Uvijek. Da... Bilo mi veliko zadovoljstvo, nadam se svim onima koji su nas gledali. Eto, mislim da je ovih 45 ili možda koji minut više ili manje proletelo. Mogli smo da pričamo u nedogled, čini mi se, i da je ostalo još toliko neotvorenih tema, ali nadam se ste imali prilike da upoznate čovjeka koji je uz Novaka Đokovića i privatno i profesionalno više od jedne decenije. I kao što sam mu ja poželao sreću, verujem i da ćete vi i u Parizu i u nastavku njegove karijere, što privatno, što profesionalno. Još jednom, ovo je bio moj ugao, moj ime je Milan Bošković, želim vam da uživate u nastavku dana i nastavku godine.